Danas na plaži u Grčkoj. Veliki su danas talasi i borimo se protiv njih. Mama i Danilo. Tata? A Vitica je tamo. Spava. Brzo ćemo kod njega. Teste. Čekamo velike talase. Evo ga, evo ga. Oba! Evo ga još jedan. Ej, ajde, ajde doplivaj do mene, ajde da vidi, da, ovo ćemo da pokažemo svima kako znaš da plivaš, ajde, može. Prilazimo ovom mladom bojažljivcu, treba mu traktorsku gumu naći, a ne ovaj šlauf. Ajde, ajde, dođi. Ovdje ti je pesak dole. A ne mogu ja. Tamo ne mogu da stojim. Neću moći stajati tamo. Ajde. Da vidimo kako je more. Dobro ideš tu iz Gliča. A? Da. Može. Držim te. Ajde. Doplivaj, doplivaj do mene, pusti ga mama, može on sam. Evo ga, ide, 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 ide. Još malo, još malo, još malo, još malo. Još malo, još malo. Ajde, ajde, evo me, evo me. Tu, još malo samo. Plivaj, plivaj jako i... Stigao je Danilo. Evo nas ovdje. Do mame sada. Da. Kao kad Viktor prohodava. Jel mogu? Ajde, ajde. Sad će Danilo da propliva. To, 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 bravo, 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 kako dobro plivaš, kako dobro plivaš. Ajde, ajde, plivaj, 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 rukama isto. Evo ga, veliki talas. Buć. Evo ga, uoma. Ajde do tate. Čekaj mama da snima kako dolaziš do tate. Snima se, snima se, ajde. Ajde, evo me. Ovamo sam, nisam tamo. Brzo, brzo, to plivaj, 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 to Plivamo, borimo se! Za polos! Možda je to nadal! Vidješ tatu da potopiš! Kako je ovdje duboko, jedva se izdržavamo! Ajde Danilo! Kako dobro plivamo! Kaj! Waterpolisti skroz pa nogama se! Ne slikaj to, mama, plivamo! Ne slikaj! Vikicu, a nije to peraje! Ne slikaj dugo! Riblje peraje! Riblje! Smo našli! Gde su? Evo neki peraje, stvarno! Ja mislim da je peraje, a nije! Dobro, ajde! Ajde, ajde da te bacim jednom Danilo! Ajde da mi skočiš sa ramena! Neću! Ajde da mi skočiš sa ramena! Bojim se! Bojim se! Neće peraja! Hoćeš da ja idem kod Vikicu? Spava, pa spava. Ajde, plivaš za mame, ajmo. Uhvati doba talas. Evo ti ovaj talas. Sad kad dođe, plivaš uz njega. Čekaj, čekaj. Sad, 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 sad. Kreći, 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 kreći. Viš kako brzo sad ideš. Ajde, Mama! Ajde! Gledaj! Mama, gledaj me! Danilo, jesi ti bojiš talasa? Ne. A jesi ti bojiš dubine? Do tak. Evo, tati leđni stil. Ej, ide ti možda preko ovaj, taj uspiju preko kamere. Ne, ide. Evo me, dolazim brzo do vas. Wow! Pa mravo je.
ulice. Ja, tata. Hoćeš i ti napolje? Da. Hajde pozdrav, čao. Ćao. Jel vam lepo ovde? Ne. Jel vam lepo u Krčku? Jeli? Nije tebi lepo? A što se smeješ onda? Ne. Nije ti lepo, a smeješ se? Ne. A? Malo kroz vodu da snimamo. Ja Buć. Dobro.